stavljaju nos, mi to zovemo brnjice, to samo krmači smo stavili, da ne rije po bašti. Stavljaju tu, pa stavljaju na uši, pa stavljaju na pupak, pa ne znam gde stavljaju. I sad je vic oko toga. Radi se o Milevi. Mileva ima čerku 16 godina i kaže, mama, kako se pravilno kaže, je li naušnice ili minđuše? A Mileva, pa sine, zavisi gdje stavljaš. Ako stavljaš na uši, onda su naušnice. Ako stavljaš na minđu, onda se minđuše. Gledalo se mnogo. Može biti lep, ne znam kako. Ne znam kako, ne može da peva ako nije znao da peva. Sad se više gleda nego što se peva. Ali mene niko nije skinuo sa trona, ja trajem 52 godine i ja sam srećna zbog toga. Nije važno snimati, praviti hitove i da nestaneš, da ne zna niko ko... Da, pesma možda ide, pesma, ali ne zna ko peva. E pa, meni važnije trajanje nego... U sećanju publike trajno će ostati i mnoge njene kolege, poput Bore Drljače, kom je nedavno održan jednogodišnji pomen, ali koji je protekao u prisustvu malog broja kolega i prijatelja. Niko nama nije javio, mi ne znamo. Ja beležem kad je godinu dana. To mene Era javio i on je otišao na televiziju i rekao, spomenuću tebe da si čula od mene da je godišnica. Molim, ja ne znam kome da se ja javim. Ja sam imala Drljačin telefon. Ali... on mi je rekao danas, za danas, otišao na televiziju, kaže ja ću tebe tamo da spomenem, kažem spomeni me da mi je jako žao što oni me nisu pozvali, kako ja da idem na godišnjicu ako neko me nije pozvao, a ne znam koji je.